Četiri nova takmičara imaju na raspolaganju nova pitanja, a da li će imati i odgovor za njih? Na putu ka cilju, juriće jedni drugi znanjem, taktikom i srećom. A ko će pobediti, vidjet ćemo. Dobrodošli u kviz! Stigni me ako znaš! Dovedemo naše takmičare. Na poziciji crvene takmičarke u ovoj epizodi biće Novosađanka Ljiljana Radulović-Dimitrov. Ljiljana je predavala ustavi prava građana u gimnaziji, bila i razredni starešin, ima dva sina, ali kako sama kaže, najstroža je u životu bila prema sebi, a ne prema drugima. Razume se u sport, a nekada davno je trenirala i gimnastiku, a prijavila se jer želi da proveri svoje znanje. Dobroveče, Ljiljana. Dobroveče, Kristina. Kako ste? Odlično. Da li je istina da niste toliko strogi? Ste bili strogi kao profesorka? Ne. Ne? Ne. Ko zna, zna, ko ne zna, dva. E, tako je i ovde, verujte, u našem kvizu. A da li ste zaista pustili sina sa 16 godina da skače padobranu? Da. A, i sve je proteklo, pretpostavljam, u redu, kao skočio što vidim. Skočio bi se 18. Tu su neki mali plodovi ljubavi. Jeste. Vaša najbolja podrška i najslađe večeras. Zdravo. Zdravo. Dobro, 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 za koju godinu reći će dobroveče. Ljiljana, želim vam mnogo sreće večeras. Hvala lepo. Na poziciji žutog takmičara večeras će biti Viktor Škorić. Dolazi iz Novog Miloševa. Viktor je profesor srpskog jezika i književnosti. Kaže da uvek voli da ispituje sebe, stavlja sebe na testove i da od sebe uvek očekuje više. Učestvovao je u mnogim kvizovima, ali mu uvek fali korak do pobede. Šta je to što fali, Viktore? Pa, uglavnom sreće. Znanje ima, ali sreće. Mislite, ono malo da prevagne, jel? Pa jeste. Hoćemo večeras konačno doći do pobede. Pa, valjda neću da obećam, ali ovo je... Hoće vam pomoći publika vaša. Imate li podršku? Publika, naročito moja devojka Katarina. Dobro je, nismo pokvarili Katarina frizuru ovim našim efektom. Ajde, želim vam ono malo. Možda će to biti baš Katarina. Želim vam mnogo sreće večeras. Idemo na plavu poziciju, a tamo nas čeka Pavle Bobić. Profesor engleskog, po zanimanju copywriter, za sebe kaže da je znatiželjan, prijateljski nastrojen i tačan. A priča se da je bio strog kad je bio profesor. Sve profesori večeras, čekamo još zelenog takmičara. Dobroveče. Dobroveče. Pavle, ste mi smislili slogan za ovaj kviz? A za kviz nisam, imam za sebe. Večeras sam Plavle. Plavle. A za kviz, oko uslova, ako se dogovorimo. A za mene? Pa, Zdravko Čolić je smislio. Jednu epizodu sam dobila. Kristina, Kristina. A, Štrecalo. Štrecalo su me prozvali. Aha, dobro. Možda bude o kraju emisije, ko zna. Ko Ljubiša Samardiću, to je neki film, kažu. Dobro. Dakle, Plavle večeras. Imate li podršku ovde u studiju? A, podrška je visoka trudnoća i ima, a druga podrška ima 4 godine, tako da... Jo, znači najbolja podrška isto, samo ispred televizora. Želim vam mnogo sreće. Hvala. I stigli smo do zelene pozicije, tamo nas čeka Goran Radović. Suprug, bivši profesor, ekonomista po obrazovanju, navikao je na zelenilo jer je delegat na fudbalskim utakmicama. A što je najbitnije, Goran ne voli da gubi. Dobroveče. Dobroveče. Recite vi meni, u kojoj ligi ste vi delegat? To je Liga Zlatiborskog okruga. A se desilo nekada vas jure ovi razjareni navijači? Kaže ovde od njive do bunara. Pa to više sudije imaju problema. Mene sudije, za, vi još ne. Uvek ne. Vi ste samo delegat. Ovde su večera svi profesori. Jeste vi bili strogi? Pa ja sam još uvek profesor. Još uvek, jeste još uvek strogi, Gorane? Mislim da nisam. Niste? Da. Pa vi mislite. A šta misle đaci? Pa koliko sam čuo i oni to misle. Viktore, vi jeste, vi mi ne delujete strogi, ali ne. Može izgleda prevari. Ne. Dobro, svi kažu, jedino za koga mislim da je Plavle, on je sigurno strog. Bio. Bio, nekada. Dobro, sada je copywriter. Pošto smo predstavili naše večerašnje takmičare, vreme je da čujemo pravila. U svakoj rundi imate 30 sekundi i 6 pitanja. Svaki tačan odgovor je polje napred. Polje na kom se zaustavite može da vam donese novac ili neko iznenađenje u igri. Ukoliko nekoga stignete, uzimate sav njegov novac, sve njegove vaučere, izbacujete ga iz igre. Vaš cilj je da se prvi vratite na početnu poziciju i ne zaboravite, u ovom kvizu znanje je brzina. Pošto je sve to jasno, naravno trebalo bi da znate odgovore na pitanja koja ćemo postaviti, vreme je da softver rasporedi kartice s novcem i iznenađenjima.
I pošto smo to obavili, vreme je da vidimo ko večeras igra prvi od profesora. A sigurno neki profesor igra večeras, samo da vidimo profesor čega. Delegat za probijanje leda, Goran, spremni? Spreman. Pa ja nekako imam utisak da ste vi zadovoljni što igrate prvi. Pa nije loš. Dobro, izmamit ću mi neku emociju od vas. Spremni? Možda. 6 pitanja, 30 sekundi, vreme kreće sad. Koliko je Republika bila u sastavu SFRJ? 6. Bez dodatnih 195 metara, koliko kilometara iznosi dužina maratona? 42. Koji taster uključujemo za kucanje velikih slova na tastaturi? Ctrl. Koji jezik govore članovi reprezentacije koje učestvuju na igrama luzofonije? Portugalski. U pustinji koje američke savezne države je prvi put uspešno isprobana atomska bomba? Nevada. Ko je bio prvi predsednik Ruske federacije? Putin. Jelica. Šta kažete, profesore? Ne, pa tako jeste. 3 tačna, 3 od 6. 6, 42 kilometra i portugalski. CTRL nije nego one caps lock, to ste verovatno pomešali. U pustinji Novog Meksika isprobana atomska bomba. Šta ste vi rekli, ne? Nevada. Nevada. I nije Putin, nego Boris Jelcin. Dobro, i to ste, dobro, sad se setili. Dobro, bit će bolje u narednoj rundi da vidimo šta imamo za početak za vas. Profesore, kaže 25.000 dinara. Spremni, Ljiljana? Rešili smo jednog profesora. Prelazimo na profesorku Ljiljanu. Može? Može. 6 pitanja, 30 sekundi. Vreme ide sad. U kom gradu su održane prve olimpijske igre modernog doba? Atina. Koji narod je osnovao grad Novi Amsterdam, današnji Njujork? Holanđani. Budimka i šifra su sorte kog voća? Jabuka. Otac valcera bio Johann Strauss stariji ili Johann Strauss mlađi? Stariji. Kako se na slovo V zove uplatnica za bezgotovinsko plaćanje? Birman. Branimir Štulić bio je frontman koje čuvene grupe? Azra. Ljiljana, da ste na fakultetu, bila je desetka, ali ovde je petica, 5 od 6! Atina, Holanđani, Jabuka, Virman i Azra. Je li to to? To je to. Nisam poplavila još. Niste poplavili. Ja bi da poplavim. Zaista, hoćete ga smažete, a šta ćete, ima samo nulu. Pa, ima nulu, biće, nije biće, profesor, biće. Bavi se copyrightom i ne može da nam smisli slogan i hoće pare. Biće, sad čekajte, biće. Sad ću da ga rešim. Ovo je Johann Strauss mlađi, to sam dužna mlađi. Da vam kažem. On je ovaj otac valcera. Pa i baba valcere. Mu je pisao neke. Pa jeste neke, vada, ali ovo je valjda više, ne znam otkud, ne razumem se. Da vidimo šta se krije ispod vas. 100.000 dinara! Pavle, Ljiljana je rešila večeras da vas izbaci, da napravi ljubičastu boju. Spremni? Spreman. Vreme ide sad. Prema kojoj strani sveta orijentisan oltarski prostor u pravoslavnim crkvama? Prema zapadu. Kojom atletskom disciplinom se bavi Asmir Kolašinac? Bacanje kugle. Ljudsko telo sadrži oko 5, 8 ili 12 litara krvi? 5. Iz koje azijske države dolazi lik fiktivnog novinara Borata Sagdijeva? Iz Kazahstana. Koja je zvanična valuta u Izraelu? Dalje. Koji rimski car je 272. godine rođen u današnjem Nišu? Konstantin. Konstantin, još nešto? Još nešto? Porfirogenet. Pa veliki! A. To je jedan tačan odgovor. Kazahstan, tačan odgovor. 5 litara krvi u našim telima i bacanje kugle Asmir Kolašinac. Oltarski prostor u pravoslavnim crkvama je orijentisan prema istoku, a zvanična valuta Izraela, rekli ste dalje, je šekel. Dobro. A hoćete da vas platim u šekelima. Ne znam slogan, koji je ako odnos. Ako smislite. Nema, recite, hoćemo. Ako ja dođem do slogana, vidjet ćemo. Dobro, da vidimo šta se nalazi ispod. Ne znam koliko je ovo šekel, ali je 50.000 dinara. I umakli ste Ljiljani za sada. Evo me, Viktore.
Osećate li tu neku malu sreću koja će vas pratiti večeras tokom vaše igre? Osećate, to je najbitnije. Jeste da je poslednje mesto za polazak, ali nema veze. To ništa ne znači, to ništa ne znači. Spremni za vaše ispitanje 30 sekundi u svakoj narednoj rundi. Vreme kreće sad! U koji sveti grad muslimani odlaze na hadžiluk? Medina. Granični prelaz Prohor Pčinjski, dele Srbije, koja država? Bugarska. Kako glasi pravo ime Ramba Amadeus? Antonije Pušić. Sa kojim sportom povezujemo prezimena Muratoglu i Bolitijeri? Rvanje. Koja država ima najduži pisani ustav na svetu? Kina. Koja dva latinična slova su skraćenice za količnik inteligencije? IQ. Šta mislite, profesor? 4. Možda 5. Pa za mene ste jedna dvojka na početku. Antonije Pušić i IQ, tačni odgovori. Muslimani odlaze na hadžiluk u Meku. Da. Prohor Pčinjski je granični prelaz sa Severnom Makedonijom. Ovi Bolitijeri i Muratoglu, to su teniski treneri. Poznati, ali... Serena Williams, da. I Indija ima najduži pisani ustava. Možda to znala Ljiljana? Znala, reci to. Ja sam sigurno. Da vidimo šta dobijete za dva tačna. 50.000 dinara. Probili smo led. Gorane, kako vam se čini za sada? Pa nije nešto star bio sjajan, ali da vidimo. Ali, možda će se bolje. Ajde, hoćemo na 4, 6, 5. Pa ajde probamo. Šta ćete, profesore? Da probamo nešto više. 3. Nešto više. Ajde, sigurni se sa svih strana, to je najvažnije. Vreme kreće sad! U kojoj pesmi Bajaga preko Harkova i Gomelja stiže u Leningrad? Ruski voz. Kako po francuskoj reči za utvaru najčešće zovemo kapu s prorezima koju koriste kriminalci? Dalje. Koliko ima padeža u latinskom jeziku? 9. Liko književnika je prikazan u novčanici od 500 milijardi dinara iz 1993. godine? Gil Andrić. U kom gradu je tradicionalno cilj biciklističke trke oko Italije? Paris. Kako je svetovno ime patrijarha srpskog Porfirija? Ne prijavam rešetanje. Ne. Vi ovako ne ispitujete. Nešto ne ide. Dobro, radit će. Bitno je da još nikog nema tu blizu. To je najvažnije. Ovo nismo stigli da odgovorimo. Svetovno ime patrijarha srpskog Porfirija je Prvoslav Perić. Ljiljana, stižem. Dobro. Profesorka, molim se. Ruski voz, jedan tačan odgovor, a sve ostalo je netačno. Jeste se setili ova kapa s prorezima koju koriste kriminalci? Fantomka. Koliko ima padeža u latinskom? 6. Liko književnika prikazano u novčanici od 500 milijardi dinara. 93. Jovan Jovanović Zmaj. Zmaj, tako je. I u kom gradu je tradicionalno cilj? Oko Italije, biciklističke trke. Milano. Milano, profesore. Jedan tačan odgovor, nema veze. Dobro, to popravni ili kako? Šta, kako to beše? Pa, otprilike. Otprilike, da vidimo. Možda ga i ne bude, ali dobro. Vraćam se ja tu na popravni, ne brinite, da vidimo šta se nalazi ispod. Još uvek ste sigurni od Viktora. 5.000 dinara. Pošteno. Nema manje od 5 trenutno. Ljiljana, u kojoj ste gimnaziji predavali? Jovinoj. U Jovin, u mojoj gimnaziji? Da, da. Kakva mi je gimnazija? Lepa i dalje, najlepša. Lepa. U Srbiji. Najlepša, najbolja. Uvek. Uvek bila i ostala. Ali sad ću vas izrešetati, profesorka. Ajde. Spremni? 30 sekundi, 6 pitanja i šansa da sa 5 tačnih odgovora izbacite plavla i postanete ljubičasti. Može? Vreme ide sad! Kako se zove bolest koju prenose krpelji? Lajmska. Ko je 1804. godine proglašen za cara Francuske? Napoleon I. Bonaparte. Pržena piletina u imenu lanca restorana KFC dolazi iz koje američke države? Connecticut. Koja životinja je obmotana oko simbola medicine Asklepijevog štapa? Zmija. Iz koga engleskog grada je nekadašnji šampion fudbalski klub Wednesday? Dalje. Ko je glumio televizijskog inspektora Nasha Bridgesa? Don Johnson, mislim. Jeste. Plavle, ste sa nama, šta mislite? Ja preživeo sam. Preživeli ste ovu profesorku. I dalje nema ljubičastog. Nema još uvek. A ljubičanstvena je moja omiljena boja. Ajmo onda polako, lajmska bolest, tačan odgovor, profesorice.
Napoleon Bonaparte, još jedan tačan odgovor. Zmija, tačan odgovor. I tu ćemo se zaustaviti. Vi ste rekli Connecticut, jel, za KFC? Da, ali je Kentucky. Connecticut Fried Chicken, da, bi bilo, ali ovako je Kentucky. Kentucky. I, ovaj šampion futbolskog kluba Wednesday iz Sheffielda. I ovo Don Johnson bi bio tačan odgovor, tako da biste bili jedan bliže, ali tu ste gde jeste i da vidimo šta dobijete. Da. 25.000 dinara. E, sada vidimo. Profesore Viktore, gde ste vi, profesor? U osnovi školi Dr. Đorđe Dejanović, Novo Miloše. Dobro. Šta više vi predaje? Srpski? Srpski, da. Srpski jezik. Šta mislite, profesor, ćete imati sreće sad? Da li će Plavle uspeti da odgovori na 4 tačke? To zavisi od njega. Zamislite, od njega zavisi. A možda i od mene zavisi. To je od uredništva, da vidimo kakve imate pitanje. A Viktor ima samo 50.000 dinara. Vidjet ćemo. Vreme kreće sad! Čivi jaši je nadimak za stanovnike kog našeg grada? Niš. Kom veku pripada 1500. godina? 14. Ko je režirao film Terminator? James Cameron. Kako se na slovo P naziva najmanji deo digitalne slike? Pixel. Broj E, osnova prirodnog logaritma, zove se po kom švajcarskom naučniku? Dalje. Koji je službeni jezik Čilea? Španski. James Cameron, tačan odgovor. Polje napred, Pixel, tačan odgovor. Polje napred, Španski, tačan odgovor. Polje napred. Ne znam dalje koje su bilo pitanje. Niste vi se isključili, kao da li imam sreće, da li imam bar ovde sreće. Nadimak za stanovnike, Čivijaši, ko grada, kako Niša, Šapca? No, ne znam. Dobro, izvinite, samo da vam kažem. Da su pitali možda nešto posjeka. Ova 1500-ta, vi ste, ipak pripada 15. veku, jer smo već zagazili 1500-tu, pa trošim 15. ne 14. Ne? Ne. Mislite da ne? A ne. Imate prigovor? Da. Recite. Pa pripada 14. veku, 1500-ta. 1300-te pripadaju 14. Da. Ja sam Pavle, prebacio, izvinjam se. Pavle, ćete da se posvađamo? Izvinjam se, ja sam prebacio, da. Dobro, i pa dobro, ne, odmah da raščistimo. Bilo mi je 15 ili 16, jel? Pa ne bih da idete sa lošim mislima ovako po tabli, da vas neko pojede da vi ne vidite, znate? I ovo ste rekli dalje, broj E, po švajcarskom naučniku, po Leonardu Euleru, Eulerov broj. Dobro. Nisam je upojila. Dobro, najbitnije da zadržimo osmeh, da vidimo Plavle šta se krije ispod. Viktor ima ono malo sreće koje želi da ima. A imate sreće u ljubavi, profesore, što? Vrnjačka Banja! Hvala. Pa koja vam onda sreća treba još? Pa dobro, onda ću da prekinemo. Da prekinemo, da idete za devojkom da uživate. Ne, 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 ajde još malo da ostanemo. 30 sekundi, 6 pitanja i da bežimo. Vreme ide sad! Koja planina i reka u Rusiji i Kazahstanu čine granicu Evrope i Azije? Ural. Elada je arhaično ime koje balkanske države? Dalje. Čembalo je preteča kog instrumenta? Kontrabas. Veština lepog i urednog pisanja naziva se kojom grčkom rečju na slovo K, kojom italijanskom rečju se naziva izrazito defanzivan sistem igre u futbolu? Katanač. Iz kog sela Krajužice je porodica Tarabića? Kremna. Profesore, je li mu tačno ovo kojom italijanskom rečju se naziva defanzivni sistem igre u futbolu? Mislim da jeste. Jeste, tačan odgovor, polje napred. Kaligrafija, tačan odgovor, polje napred. Ural, tačan odgovor, profesore, polje napred. I Kremne, iz Kremne, Tarabići. I to bi bilo to. Elada, arhaično ime Grčke. I čembalo preteča klavira. Klavir. Kontrabas. Ja mislim da bi svi rekli kontrabas. Da, da. I mene u čembalo, znaš što. Da. No, da, pusti nas, mi smo profesori muzike, da vidimo šta se nalazi ispod. Polje napred. I sada ste još ozbiljniji zalogaj za Plavla. I da vidimo šta sad krije polje na kom ste se zaustavili. 25.000 dinara. Postaje gusto, Gorane. Šta da radim? Viktor nasmejan, vedar i kao ništa, ništa i eto ga. Spremni za novu rundu pitanja? Spremam. Ljiljani, ne možete ništa, ali možemo da
Joj se približimo. Vreme ide sad. Koja je najduža reka Južne Amerike? Amazon. Koje godine pao Berlinski zid? 1989. Kako se zove najviše ligaško fudbalsko takmičenje u Rusiji? Dalje. Koji je bio nadimak čuvenog lekara i profesora Milana Jovanovića? Batut. Koji rimski vladar iz dinastije Antonina je bio poznat kao car filozof? Konstantin. Crtani film Maša i Medved nastaju u kojoj državi? Rusija. Gubili smo vreme na ovoj ligi. Jeste razočarali se? Pa nisam, nego ne mogu u momentu se setim, ali znam te najjačih tih pet liga, rusku ligu baš i ne pratim. Premier liga bi bilo. Znači kao engleska, prilike. A vladar iz dinastije Antonina, koji je bio poznat kao car filozofe Marko Aurelije. Ali ostalo je tačno, Amazon, 89. pao Berlinski zid, Batut i u Rusiji nastali Maša i Medved. Ali mislim da bi to znali i Ljiljanini unuci. Da vidimo šta se krije ispod Gorane. 200.000 dinara. Ljiljana, ste smislili nešto? Šta ćemo da mu radimo? 75, pa... Ma nema, to je Viktorovo, to vam je daleko. Vamo, 50, i Vrnjačka banja. Aha, a pa banja, će se banjamo. Će se banjamo, hoćemo, ajmo. 5 tačnih onda i 50.000. A ova Vrnjačka banja bi primamljivija. Vreme ide sad. Šta znači slovo J u skraćenici JMBG? Jedinstveni. U kojoj beogradskoj opštini se nalazi sportska dvorana Pinki? Zemun. Koji američki časopis objavljuje najpoznatije svetske liste milijardera? Forbes. Likove Miss Moneypenny, M i Q, možemo vidjeti u kom filmskom serijalu? James Bond, 007. Kojom latinskom rečju na slovo A se zove čovjek bez državljanstva? Apatrid. U koju reku se uliva Jadar? Dalje. Još da mi zatrepćete, Ljiljana. Nevino. Jedinstveni matični broj građana, tačan odgovor. Pinki u Zemunu, tačan odgovor. Lista milijardera izlazi u Forbesu, tačan odgovor. James Bond 007, tačan odgovor. I čovek bez državljanstva. Ljubičasta! Sačekajte da vam kažem, uliva se Jadar u Drinu, ali jeste, nažalost, Pavle! Napuštate igru. Hvala vam. Ništa, dođenja. Prerano, ali tako se mora. Bravo, Ljiljana. I 50.000 dinara Pavlovih preći će na račun Ljiljane. I to će ukupno biti 175.000 dinara i naravno voucher iz Vrnjačke banje, za Vrnjačku banju. Profesorka, to nije sve. Nije. Da vidimo šta krije polje na kom ste se zaustavili. Šta biste voljeli? Sad će biti imunitet još. A, šta će vam? Električni trotinet. Ja, zamišljam vas. Idete Dunavskom ulicom, srećete vaše đake. Ili će vam oteti ovi vaši? Oteći. Oteći. Oni hoće i da kopaju već. Da kopaju? Gde hoće da kopaju? Imam ja gde da kopaju. Hoće da kopaju samo... bazen. Samo kaže, baba, da kopamo. Oni da kopaju, ne kopaju. Ne mogu i kod mene da kopaju. Zvaću vas. Viktore, eto me. Ne možete ništa, ali možete se približiti. Spremni? Vreme da krenemo. Jeste, Viktore. Vreme ide sad. U kojoj reci je Sveti Jovan krstio Isusa? Jordan. Kojom troslovnom skraćenicom se naziva najkorisniji igrač nekog sportskog takmičenja? MVP. Po komu reuzu se zvala čuvena beogradska kafana na današnjem trgu Republike? Dardaneli. Iz kuhinje koje države potiču sosovi, terijaki i wasabi? Japanske. Ko je autor drame Staklena menažerija? Milorad Pavić. Koji prosvetitelj je donao krompir u ustaničku Srbiju? Dositej Obradović. Autor drame Staklena menažerija? Pavić ima nešto o tome slično, ali nisam siguran. Tenesi. Tako je, profesorka. I onda bi to bilo 6 od 6, ovako. 5 od 6! U jedanu, MVP, Dardaneli, iz Japana, wasabi, terijaki i Dositej Obradović.
Eto, ne treba sreća kad imate znanje. Da, samo malo staloženosti. Dobro, da, razumem, tremu i sve da vidimo šta se nalazi ispod. 100.000 dinara. A daleko vam je, Ljiljana. Spremni, Gorane? Spreman. Približio se ovaj Viktor, nasmejan, vedar. Ujost, izgleda, ima sreće. Da, ajmo da odskakućemo, da odskakućemo mi. Kako bi se to reklo u fudbalu sad? Je li ima nešto? Neki sprint ili kako se zove to? Pa što ja ne volim fudbal, Gorane, divim vam se. Vreme kreće sad! Mahatma Gandhi se borio za nezavisnost koje države? Indije. Koji insekt prenosi denga groznicu? Komarac. Koji bend je izdao album Nevermind? Ne, dalje. Koja je srpska reč za incizive, 8 prednjih zuba kod ljudi? Vilica. Kako se zove planina kraj Aranđelovca, poznata po mermeru? Koji mesec nosi ime po rimskom caru Oktavijanu? August. Album Nevermind, možda vi znate? Nirvana. Nirvana, znate. A šta ste mi rekli, ovo 8 prednjih zuba ste rekli? Vilica. Vilica. Pa se kutići za zub, niste me čuli vi. Da, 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 dobro, dobro. Pa pretpostavljam da niste čim ste rekli Vilica. A kako se zove planina kraj Aranđelovca? Bukulja. Venčac. Poznata po mermeru, niste me čuli isto verovatno do kraja. Profesore, pustite da vas pravdam. Tri tačna, Indija, Komarac, August. To su tačni odgovori. Denga groznicu prenosi Komarac, August po rimskom caru Oktavijanu i Mahatma Gandhi se borio za nezavisnost Indije. Niste srećni. Ajde, možda vas usreći neka kartica, da vidimo. Šta kaže? U, 10 kila čokolade, ali može? Može sam, što teško da stigne do mene. Da stignete, što? Ne verujete tako u sebe? Ne, nego Ljiljana igra mnogo dobro. Ljiljana? Da. Ah, Ljiljana nije stroga prema sebi. Ili je stroga prema sebi, kako beš? Najstrožija prema sebi. I šta vi kažete za svoje učešće do sada? Super, ali ajde da, daj Bože da... Da bude još bolje, još jel? Bolje. Uvek može bolje. Spremni, Ljiljana, onda. Ajde, boji vas se Goran, da mu pokažemo zube još oštrije. Vreme kreće sad! Koje ime spaja čovekolikog robota i operativni sistem za smartfonove i tablete? Dalje. Veliki koralni grebe nalazi se uz istočnu obalu kog kontinenta? Australija. U kom gradu je sedište diskografske kuće Discos? Aranđelovac. Ko je Partizanu donao iz Zagreba trofej Jadranske lige pogodivši trojku sa svoje polovine terena? Dalje. Koji filozof je skovao citat ono što nas ne ubije, to nas ojača? Dalje. U kom veku je vođen prvi burski rat? 19. Ureko me. Ureko vas je, to je namerno uradio profesor Goran Ljiljana. Dvojkast. Australija. Dovoljno. I 19. vek, prvi burski rat. Hoćemo se sad setiti koje ime spaja čovekolikog robota i operativni sistem za tablete i smartfonove. Android. Android. Doći ću. Viktor, vidim da ste na krilima sreće. Stižem. U Aleksandrovcu je, nije u Aranđelovcu, ovaj Discos. A nisam neko Aleksandrovac. Ne, rekli ste Aranđelovac. Znam da je na Aranđelovcu. Dušan Kecman je Partizanu donao iz Zagreba trofej Jadranske lige i filozof koji je skovao citat ono što nas ne ubije, to nas ojača kao vas ova runda je Friedrich Nietzsche. Jeee! Dvojka, da vidimo šta dobijete. Da vidimo. 100.000! Evo me, Viktore, stigla sam. Vidim da ste nestrpljivi, malo popustila trema. Sad nekako se... mi bolje legnu tuđa pitanja. Tuđa da, pa možete da mi pomažete. Dakle, 5 tačnih odgovora i možete da izbacite Gorana iz igre i da uzmete njegovih fantastičnih 230.000 dinara i 10 kila čokolade. Mislim da je zbog 10 kila čokolade na omiljena meta sad. Volite čokoladu, jel? Pa ne zbog sebe, ali nekako ko dođe u ovaj studio... Svi uvek... hoći tu čokoladu. Da. Mada ima ljudi koji ne vole čokoladu, ali kao da mi ne postojimo, ti ljudi. Mada, zaređalo se ovde u epizodama da se čokolada ne juri, uglavnom novac. A to učinite sad i vi, jer 30 sekundi kreće sad! Ukoliko skijete na Brezovici, u kom nacionalnom parku se nalazite? Dalje. EKG, grafički prikaz aktivnosti kog ljudskog organa? Srca. Prvi zalivski rat počeo zbog okupacije Kuvajta od strane koje države? Iraka. Kako se zvao irski pisac koji je stvorio lik grofa Drakule? Bram Stoker. Šta označava slovo B u skraćenici BMW? Bavarska.
Ko je jedini Bugarin koji je bio svetski prvak u šahu? Daš. Pa jedan. Topalo. Kako? Topalo. I to bi bio tačan odgovor, Topalov, da. A u nacionalnom parku Šar planina ste, ako ste na Brezovici, ako tamo skijete. Ali pošto znate da niste uspeli, četiri tačna! Srce, EKG, Irak, Bram Stoker i Bavarska, prvo slovo B u BMW-u. Gorane, gusto, gusto, gusto. Da vidimo Viktore. E, falilo to malo sreće sad da ga smažete, da mu uzmete 230.000 dinara. To da se još više pare ne. Da, pa da, ovo je taktika. Bravo, Viktore. Da vidimo šta se nalazi ispod. Voucher za Zlatibor. Šta kaže devojka? Odobrava. Ajde da napravimo mali presek pre nego što krenemo dalje. Dakle, Viktor, trenutno ima 175.000 dinara i voucher za Zlatibor. Ljiljana ima koliko? 275.000 dinara, voucher za Vrnjačku banju i električni trotinet. I Goran ima 230.000 dinara i 10 kila čokolade. Mislim da ste vi, Viktore i Ljiljana, na istoj udaljenosti od početnih pozicija. Treba sad još samo malo da približimo Gorana, ako želi, naravno. Spremni? Spreman. Evo, delegiram vas da se približi. Zadate 5 od 6, bar može. Vreme ide sad. Koji naučnik se nalazi na novčanici od 2000 srpskih dinara? Jovanković. Koja vrsta instrumenta je ćemane? Violina. Kako se naziva oplođena jajna ćelija? Zigot. U kojoj današnjoj državi je sredinom 19. veka nastao ples polka? Poljska. Ko je režirao domaće filmove Nevinost bez zaštite i Gorila se kupa u podne? Makavejev. Koliko je zvezda na zastavi Evropske unije? 12. Ne volite strogo, da? Pa poslušali ste me. 5 od 6! Milutin Milanković, Violina, Zigot, Dušan Makavejev i 12. 12 zvezda na zastavi Evropske unije. Ono što nije tačno, u kojoj današnjoj državi sa sredinom 19. veka nastao ples polka, vi ste rekli da u Češkoj je tačan odgovor. Za malo 6 od 6, ali dobro, volim da me slušate, da vidimo šta se nalazi ispod. Da sam znala, ja bi vikala od početka, kao što inače ne vičem. 50.000 dinara. Niste zadovoljni? Ne volite kad drugi vam se približavaju, jel? Pogotovo. Moram da begam. Dobro. Spremni vi? 30 sekundi, 6 pitanja, pa ajmo ka početnoj poziciji. Vreme kreće sad. U kom gradu se nalazi Trafalgar Square? London. Kako se prezivaju mađarske šahistkinje, sestre Sofija, Žuže i Judit? Folgar. Na kom grčkom ostrvu je rođen otac medicine Hipokrat? Hioso. Kako glasi latinski naziv međunarodne himne studenata? Gaudeamus igitur. Kako se zove jaruga kraj Orašca gde je podignut prvi srpski ustanak? Radovanjski lug. Na vrhu koje planine sahranjen Njegoš? Lovćen. Kako se zove jaruga kraj Orašca gde je podignut prvi srpski ustanak, vi ste rekli? Tamo gde je ubijen Karađorđe, Radovanjski lug, da. Marićeviće, da, jaruga. Ja meni se učinilo da ste rekli tačno, zato sam vas pitala. Jer sam čula jarug. Rekla sam gde je ubijen, 817. Pa ja vama ne trebam uopšte. 5 od 6, Ljiljana, svaka čast, London, Polgar, na Hiusu, Gaudeamus igitur i Lovćen. Lepo. I sada ste na samo 5 tačnih odgovora od početne pozicije, da vidimo šta se nalazi ispod. Na 275.000 dinara vam se duplira iznos, Ljiljana, 550.000 dinara, Vrnjačka banja i električni trotinet. Dunavskim parkom. Dok vi maštate, idem ja do profesora Viktora. Viktore, dakle, 6 tačnih odgovora i mogli biste da izbacite Gorana iz igre i da uzmete njegovih 280.000, a što je najvažnije, ono, slatko. Da. Spremni? Da li ćete imati ono malo sreće koje vam uvek fali? Mada ja mislim da je već imate, samo ne umete da je vidite. Vreme kreće sad! Koje boje konj na logu kompanije Ferrari? Crne. Vrcanje je postupak prerade koje prehrambene namirnice? Dalje. Koji germanizam koristimo za prazan hod automobilskog motora? Ler. Po svom hemijskom sastavu sapuni su proteini, masti ili soli? Masti. Pesmu Kad dođeš u bilo koji grad napisao je koji srpski pesnik? Brane Petrović. Tamjanika je vrsta kog voća? Ruški. Mm.
Ubiće me ovi na selu moji. Ubiće te! Pa kada uđeš u bilo koji grad, taj grad se zove Valjevo. Ko je tamo u Valjevu se zaljubio u Pavladonsku? Bečković! Vičem na tebe! Sram vas bilo, Viktore! Sram vas bilo! Tako, profesore? Ne znam šta kažu. Čujena pesma. Ali moram nastaviti. Pa moraš. Tačno su samo dva. Sad crni ler. Ovo ostalo nije, Ljilja sve objasnila. Vrcanje... Med, evo. Med. A sapuni su proteini, masti ili soli? Pa imaju i soli, natrijum. Pa soli više, da. Kalijum i natrijumove soli. Ovo za Bečkovića ste dobili. Da, po nosu, autogol. Što se kaže. I ova Tamjanika, ne volite alkohol, ili da? Ne. Pa ne, to bi bilo grožje, sve ovako u vas. Da. Dobro, za dva tačna da vidimo šta se krije ispod. Ljilja se naljutila kao da nema šansu da pobedi. Imunitet kojima apsolutno ništa ne znači. Ste vidjeli kako Ljilja reaguje? Ja vas molim da se koncentrišete, profesore. I... Će bijem. Ajmo brzo, Gorane, brzo. Tiho mi govorite, Ljilja ne čuje ako je pogrešno. Vreme kreće sad. Kako se zvala prva žena na mestu premijera Velike Britanije? Margaret Thatcher. Koje nadprirodna biće su u naslovu filmova iz Istvika i iz Blaira? Veštice. Sa kojim NFL klubom je Tom Brady osvojio svoj 7. Super Bowl? New England. Po kojoj životinji je nazvan Rezus Faktor? Rezus Faktor... dalje. Koji Austrijanac je 2012. godine skočio iz stratosfere i tokom pada probio zvučni zid? Baumgartner. Kako se zvao najstariji sin Stefana Nemanje? Vukan. Gorane, pogrešili ste samo dva. Tampa Bay je ovaj NFL klub, ali to vam Ljilja oprašta, pretpostavljam, i Rezus Faktor je po majmunu. Ali ostalo je tačno, Ljiljo, tako! Margaret Thatcher, Vestice, Felix Baumgartner i Vuka, najstariji sin Stefana Nemanje. Dobro ste prošli, da vidimo šta se nalazi ispod. Kartica kaže 50.000 dinara i što najbitnije, Ljiljana nije vikala na nas. Ljiljo, znači, neću ni ja vikati ako date 5 tačnih odgovora sada i završite večerašnju epizodu. Da li vi to možete? Idemo najmlađu podršku. Ali može baka to? Može? Ne zna se. Pa i ne mora, kaže. Spremni vi? Dakle, 5 tačnih odgovora vas deli od toga da branite 550.000 dinara u poslednjoj rundi, a svakako biste uzeli Vrnjačku banju i električni trotinet. 30 sekundi. Vreme ide sad. Kako se zove lik koji igra Nenad Okanović u seriji Selo Gorja baba se češlja? Sin Dragan. Koji naziv na slovo A koristimo za citruse? Agrumi. U kojoj zemlji se nalazi planina Kilimandžaro? Tanzanija i Kenija. Teniser Markos Bagdatis predstavljao je koju državu? Kipar. Ko je autor opere Sumrak bogova? Wagner. Koji sovjetski kosmonaut je bio prvi čovek u svemiru? Juri Gagarin. Imam ja tu peticu, mislim. Ljiljo, ja sam zaposlena ovde na televiziji i primam platu i sad moram samo da odradim ovo pa ćemo da se radujemo. Ajde, jesam odličan, da. Čekajte, nemoj da, samo me pustite kao da radim dobro, nešto. Dobro, kao radimo, ajde. Šta mislite, Ljiljana, vi? Pa da imam peticu. Ma imate 6 od 6, bravo, Ljiljo! Bravo, čestito! Gorane, hvala vam, bili ste divni, a mi se vidimo posle reklama sa Ljiljanom u poslednju rundu. I evo nas u finalnoj rundi. Profesorka Ljiljana Radulović-Dimitrov je uspela da eliminiše sve takmičare iz večerašnje epizode i sada ima priliku da čitav iznos od 550.000 dinara odnese kući. Šta on imamo još, Ljiljana? Vrnjačku banju i onaj trotinet za Dunavsku ulicu. I za Majovinu. Da se šepurimo, tako?
Dobro, ali do tada ima ova još jedna runda. Ponovo ćete imati 6 pitanja, 30 sekundi, ali broj potrebnih tačnih odgovora odredit će ovaj put publika, jer publika od toga ima novac. I sad imamo tu koliko pitanja vrede. Naprimjer, jedno pitanje 5.000 dinara, 2, 10.000 i sve tako do 6, što bi bilo 200.000 dinara. I sad, naprimjer, publika kaže Ljiljana je fantastična, ona može da odgovori na 6 pitanja tačno. I ukoliko vam to pođe za rukom, znate sve odgovore kao u ovoj poslednjoj vašoj rundi, 200.000 dinara deli publika, a vi zadržavate celokupan iznos. Ukoliko vam to ne pođe za rukom, 200.000 dinara bi se oduzelo od ove ukupne sume, ali svakako idete sa nekim novcem. Takva su pravila. Stotinetom idem. Dobro, ako je to najvažnije, ja moram da vam ispričam za novce, pa vi vidim, evo Dimitrov familija, oni se raduju, tako da je sve u redu, ali samo da završimo ovo finale i hoćemo popraći. Stotinet. E, sad ja vama kao sad kažem, publika neka glasa. Publika je glasala. Ako vam išta znači pre nego što saopštim rezultate, videla sam da suprug klik će negde niže, da znate, da ne brinete, sve pod kontrolom. Ali da vidimo kako je glasao ostatak publike koja vas je bodrila sve vreme. Šta mislite, kakav ste utisak ostavili na njih, profesorice? Hoće postaviti težak zadatak, ajde vidit ćemo. Pa dobro, bili ste fantastični. Pa dobro sam bila, ne kažem. Mislili ste tri profesora iz večerašnje epizode. A ja ću da vam kažem da je najmanje glasalo za... Peticu. Tri tačna, 25.000 dinara i za 100.000 dinara. Znači 50 ili 20. Otpada. Ovo zaboravite. To je nebitan procenat. Šta mislite? Sam da nije 200. Pa ja moram da vam kažem, Ljiljana, pošto ste bili fantastični i pomagali sve vreme meni tokom večerašnje epizode i davali tačne odgovore i kad je vreme i kad nije vaše vreme, publika je odlučila da odgovarate za 50.000 dinara. Pošteno. Šest pitanja, 30 sekundi. Kreće sad. Kako se zvao srednjovekovni sud katoličke crkve za jeretike? Inkvizicija. Koliko nedelje trajala filmska romansa likova Kim Basinger i Mickey Rourke? 9,5. Koliko stepeni iznosi zbir uglova u trouglu? 180. Uzrok velike gladi u Irskoj sredinom 19. veka bila je zaraza koje biljke? Krompir. Nisam to očekivala, ali je lepo pobediti. I kad dolazite negde na takmičenje, bitno je da krenete pozitivno, da mislite da vi to možete. Na kvizu je bilo veoma zabavno. U mom slučaju malo kraće nego što sam hteo, ali bit će sledeći put bolje sigurno. Kviz je vrlo zanimljiv, dinamičan i veoma atraktivan za gledalac. Zadovoljan sam, mogu da kažem da mi je malo i laknula. Moj Dule, ovaj limanac što igra basket i najbolje na svetu. Šta je rekao kad je krenuo olimpijadu? Idemo da pobedimo sve. Hteo sam da se zabavimo i da je pobeda bila, ne bi bilo loše, ali dobro je ovako. U svakom slučaju je zanimljivo bilo. Početak je bio, što bi se reklo, kontraritm. Malo sam kasnije krenuo, ali Ljiljana je bila jako dobra i nismo je mogli kasnije stići. Naravno, želela sam da budem pobednik, ali došla sam prvenstveno da se zabavljam. Ja se ne prijavljujem na kvizove, mene prijavljuju moji Dimitrovi. Oni su ubeđeni da ja mogu sve to da odradim kako treba. Kad me prijave, ne femkam se, dođem biti pobednik.